Zdravo, moje ime je Vuk Lisancic, učenik sam trećeg razreda srednje škole I pohađam američku školu Woodstock Academy, gde ujedno igram I košarku za Vaselect basketball program. Ovde sam dospeo preko mog dobrog prijatelja Miloša I Level Up organizacije, za koju imam apsolutno sve pohvale, jer uz saradnju s Milošem nisam imao nikakvih problema I ceo proces odlaska u Ameriku mi je prošao jako lagano. On me je sproveo kroz celu proceduru mene I moju porodicu I preuzeo je sve potpuno, sve svu odgovornost na sebe I odradio je sav posao I na čemu sam mu jako zahvalan. I naravno, on pored svega toga ponudio je širok izbor srednjih škola, odličnih srednjih škola I ja sam odabrao Woodstock Academy za moju destinaciju. Sad, ja sam jako zadovoljan jer ovde živim na kampusu, upoznao sam stvarno jako puno ljudi iz različitih krajeva sveta, stvarno baš stekao sam dosta dobrih prijateljstava I škola stvarno je odlična, uslovi su neverovatni, nešto što nemamo u Srbiji. I pored svega toga, stvarno sam jako zadovoljan sa sportske I košarkaške strane, takođe uslovi su odlični. Treniramo jako puno, igramo dosta utakmica, igramo dosta velikih turnira protiv odličnih ekipa I stvarno imam lepu priliku da probam da ostavim svoje snove ovde u Americi I na tome sam zahvalan Milošu što mi je omogućio sve ovo.